redovno mi pišete na Viberu, znači vi koji pratite ove naše kanale, koji ste upoznati sa radom. Deki, molim te, trenutno mi se jako kocka, 3 mjeseca nisam kockao, neki savjet brzo imam pare, znam da ću da prokockam, samo neki savjet kako da prestanem, molim te, pa kažem. Znate u čemu je problem? Problem je u tome što recimo u posljednjih 3 godine u prosjeku takva osoba tog profila pošalje 5 sličnih poruka. I onda kad ja odgovorim, vidi, trebu, jao, hvala ti, mnogo, super, i onda sljedeća poruka. Jao, 3 mjeseca sam bio dobar, evo sada imam neke pare, molim te, savjet, i onda napišete 10 puta ono savjet, da ne pokazujem sad telefon i poruke. I onda ja pošaljem opet, i onda posle drugog puta više nešto da šaljem, uopšte ne zanima me. Jer kad vam predložim konsultacije, kad vam predložim odvikavanje, kad vam predložim bazno rešenje problema, e, vama se to ne sviđa. Vi kažete, ne, neću nikad. A onda opet mene cimate, ja nisam u obavezi. Zašto bi ja bio u obavezi? Prvo da vam dam ikakav savjet. Nisam u obavezi, znači baš me bej. Da li se pokoskate te pare što imate? Šta ćete da radite sa njim? Ma mene to uopšte ne zanima. To su vaše životinje. Jer zamislite, ok, da ste jedan čovjek, ja bi da kaže, savjet, kad se javi 20 ljudi, zašto sam ja dužan na svoje vreme, lomim, odvajam, prekrajam, da bi vama tamo pucao nešto, znate kako se završi, sa jednim pitanjem počne, a onda se postave, pa recimo u prosjeku sigurno na 30 pitanja. Znači, nema šanse, znači, jedino da unajmim ono, ne znam, kucačice poruka, pa da ono, ja odgovaram, a one da kuću, mislim. Jer shvatate, ukoliko želite da rešite problem sa kockanjem, rešite kako ljudski, kako to treba da je. Znači, ako želite da odete na koncert, ne možete vi da upadate tamo u 20 minuti, koncert je počeo, vi se gurate, imate sedište broj 20, to može, ali to ne liči ni na šta, pa onda ustajete, opet idete da kupite kokice, pa onda žvaćete tamo kokice, uznemirate, onda kašljate tamo, krljate, kijete, ne može to. Znači, kada ste spremni, kupite kartu, odete, znači, uđite unutra, lepo sedite i, znači, to je jedan paket. Znači, to idem na koncert, a ne idem kao indijanac, nego idem kao čovjek, a ne kao a vi se ponašate kao indijanac. Pa, evo, mi smo došli do jahali, znači, mentalno, ajde sad jedan savjet. Neka, kakav savjet? Kako ja da prestanem sa koncert? Pa evo, sad ću ti dam savjet, evo, dok ti sad, ono, jer prvo zaboraviš što posle jednog dana. I sutra ćeš ponovno. Tako da, ne mogu da vam objasnim zašto je to sad totalno besmisleno. Ali je besmisleno i ja u tome neću da učestvujem. Do skora jesam učestvovao, pucao vam svašta, objašnjavao, bilo šta. To ne važi samo za vas koji kockate i direktno ste ugroženi, pa onda tražite neki apel hitan za pomoć, zovite tamo državne institucije, bolnice i to zovite, kažete, jao, šta da radim, evo, kocka mi se hitno, da čujete šta će da vam kažem. Mislim, nešto što vam se neće dopustiti uopšte. E, ali to se dešava isto sa suprugom. Ja samo nešto da vas pitam, ja molim vas, izvinite, evo, samo da vam, i onda mi se tako dopisujemo kao zaljubljeni par, znači, ono, u nedogled. I nikad oči vam ne vidim i nik, mislim, to ne dolazi više u obzir, znači, može da se nazove, mogu da se zakažu konsultacije, da se dođe, da se utvrdi dubina problema i da se radi najozbiljnije moguće. To što sam ja do sada bio elastičan, to što sam do sada hteo svima da izađem u susret, da se svima vama to svidi, da se svima da neki odgovor, da se svima u trenutku pomogne, jednostavno se pokazalo da to niste zaslužili.
Zato što vi posle toga idete i dalje svojim putem, vi ne slušate ništa, znači niste spremni za to. Kad budete spremni, kad situacija bude sazrela, kad vas to zaboli jako, kada dođe do haosa ili, e, deki, molim te, ja bih da rešim, evo problem, hitno, samo mi kaži, kaži, kaži. I tako kad krenete, to je impulzivno. Kao, znači, ja kad vam vratim poruku, vi onda prestanete da pišete, vi vidite koliko je to bolesno, to što kucate, taj apel, znači, strašno. Znači, nema saveta, nema instant rešenja, nema rešenja za 3 minuta. I nema rešenja za samo tu jednu situaciju, jer to ćete da razrešite. Jer sam vam 1000 puta to pomagao, ali sutradan, kad vi spasite taj trenutak i kad ga ne pokvarite, spasite novac i sve ostalo, sutradan, pa vi se ne javite. Ne, znate kad se javite? Dođe sledeća kriza, jao, prošlo budemo. Ne, od toga više nema ništa, to zaboravite skroz. Na taj te poruke neću da odgovaram, ni u smislu želim ti sve najbolje. Znači ništa, samo može blokada neka i to je to. Evo, veliki pozdrav od meni, probajte da izvučete nešto pametno iz ovoga. Jer se tiče vas, se mene tiče, samo napred.